porastao. I je li moguće da nam dođe ovaj čovjek... I korone i izbora nema veze. Srbija je lider u regionu, plate stagniraju, zato ekonomija napreduje. Deca mogu da idu u školu, a i mogu da prate nastavu od kuće. Roditelji su, naravno, nabavili televizor... Neko ime ne znaju. A vas dvojice, idite malo unazad. Žuće i nakon. Još malo unazad. Malo sam reći. A da, je, samo po deci. Ne znam što je sad imao. Šta? Pa, džavo, tu samo sedim, nemam ništa da kažem. Ja sam od nastanka sveta, možda i pre. Ja sam išao u bioskop da gledam neke filmove. Nije mi dosadno, to hoću da kažem, a tu se i zaradi ponešto. Što na kraju krajeva i jeste osnovni razlog zbog koga radim. E, skloniti te... Vidim neke lepe mi devojke. Ćao, devojko. Da li će neko da me upozna sa ovom gospođicom ili gospođom? Sekoju ti zima. Gojko, što si se stisla. A može li jedno, može li za gospođu jedno kuvano vino? Vrelo, ispod sača. Dok dobuje kiša, u tam dama. Ali ovde na početku bio spas. Aleksandar je i umetnički direktor našeg pozorišta. A, nisam stvarno. Mislim, nemam dodatni koeficijent za to. Verovali ili ne, stvarno nema. Ali zato mnogo voli Nušića. Nušić mu je kao rod rođeni. Ko teče? Moje ime... Ne, nema koeficijent prvačke plate. Zašto je to tako? To nemojte nas da pitate. Jednom smo čak hteli da organizujemo protest. Ne, mi smo prvi. Pederu. Lopovi. Gubi se. Zaplači se. Ostavka. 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 Što bi rekao Nušić Josif iz Trbušnice. Jednog dana bile dve demonstracije, jedne vladine stranke, a druga opozicije. Stao Josif na raskršće, pa se razmišlja na koju će stranu. Ne bih htjela...